Odluku o sprovođenju javnog konkursa o raspisivanju oglasa za izbor direktora javnog preduzeća za uređivanje i zemljišta i gradska toplana. Do sad su oni bili vršioci dužnosti, taj period već polako ističe, negde tamo septembra, oktobra, ne znam tačno, i znači moraju se sad stvoriti uslovi gde se raspisao konkurs, gde mogu i oni da konkurišu, znači postojići, novi i tako dalje. Postoje komisije koje to rade, obrađuju, pa sad ko će tu da dobije, to ćemo da vidimo, to ne znam. A neko dobije kogod hoće. Ima promjena osnivačkog kapitala o komunalcu, radi se o sredstvima koje je opština davala kad se otvarao parking servis. Prethodno je parking servis otvoren i bio kao jedno javno preduzeće, zatim je pripojen komunalcu. I da bi se sve to pitanje regulisalo, tu u taj okvir se sastavljaju sva ona sredstva koje su iz opštine išla prema parking servisu i da kapital bude sad pripojen u samome komunalcu, ali da mora se znati koji je taj kapital i koliko je to uloženo sredstava. Proces uključivanja građana u odluke o trošenju sredstava za osnovu prikupljenih od poreza, normalno je kad neko nešto i uplaćuje i doprinosi da se ta sredstva povećaju u poreskom smislu u samoj opštini, normalno je da se treba i pitati gde ta sredstva treba trošiti. To je sasvim normalno po meni. E sad, tu ima i želja, svakakvih predloga će biti, ali, Bože moj, treba sve sagledati, pa možda nešto iz toga bude interesantno na osnovu naših predloga, na osnovu predloga građana, pa ćemo da vidimo sagledati sve to, pa ćemo se onda odlučivati na osnovu ono što je najviše i najkorisnije u interesu ovog grada. Odbrana od poplava, svake godine se donosi jedan plan odbrane i sad i ove godine. Mi moram da kažem da smo dosta odradili i radimo non stop na pročišćavanju tih kanala, odnosno tih vodotokova gde je opština, odnosno grad nadležan nad tim. Mi ne održavamo Nišavu, ne održavamo, ne znam, Temšticu, to su vode prvog reda, to se bavi država oko toga, Srbija vode, i ona ih i nadgleda, i popravlja, i čisti, i tako dalje, i tako dalje. Koliko je sad to dovoljno, to je sad veliko pitanje, ali mi gledamo ono što mi tu radimo, trenutno se radi na Rogozu i još mnogim drugim kanalima, ali tu je uvijek onaj problem veliki, napravi se nešto, sprovede se kanali za odvod, međutim ljudi ne razmišljujući zatrpaju to i posle dođemo u situaciju da nas plavi i tako dalje. Šta još imamo? Program humanog rešavanja problema napuštenih životinja. Aktualan problem, psi na sve strane, oni su najveći problem. Mislim da opet mi kao građani treba da povedemo više računa o tom. U kom smislu? U smislu što imamo malu decu, koja ima malu decu, deca žele da se igraju sa kućićima, sa mačićima, ne znam nija, i onda im se omogući to, ali kućići i mačići brže rastu nego deca, postanu veliki za godinu dana, više nisu u situaciji da se igraju sa tom decom, i onda gde kuće? Na ulicu. E, to nam se na taj način stvaraju ti upravo problemi. To je mnogo, mnogo takvih slučajeva, umjesto da uzme tog psa ili tog kuće, da ga preda komunalcu i da ga odvede tamo u azil i da rešimo pitanje da ga nema kao lutalice u gradu. Na koji način i kako će se rešavati to, vidjet ćemo sad. Ja ne mogu sad da kažem u ovom trenutku ništa. Biće neko objašnjenje na samoj skupštini, pa ćemo čuti šta se to zamislili.